Šalom Haverim, danas je 19. august 2021. Elul 11. Kao što vidite po datumima, polako se približavamo nove godini, jevrejskoj nove godini, kao i drugim značajnim praznicima koje su u mesecu Tišriju. Pa da se podsjetimo, ove godine je 6. septembra uveče Erev Roš Hašana, a 7. i 8. je praznik Roš Hašana, odnosno jevrejska nova godina. 10 dana posle toga imamo Erev Jom Kipur i imamo, to je datumski je to 15. i 16. je praznik Jom Kipur. Zatim imamo 20. počinje praznik Sukot i na kraju praznika Sukot imamo praznik Simhat Tora, kada slavimo, praznujemo, radujemo se tome da smo dobili od večnoga Toru. Kada govorimo Tora, odnosno kad pričamo o Tori, moramo da istaknemo da je jako važno kad se uči, odnosno kad se proučava Tora, da ima 4 nivova proučavanja Tore. I to je prvi psat, zatim ramez, draš i sod. Prvi psat znači doslovno čitanje, odnosno prevođenje Tore. Drugi remez je kada se alegorijski ukazuje na značenje reči u Tori. Draš je dublje istraživanje sadržaja Tore, a četvrti sod je tajna, odnosno najdublja mistična kabalistički način tumačenja Tore. Kada poređimo prva slova od ove 4 načina tumačenja Tore, tada dobijemo izraz reč pardes, što u prevodu znači voćnjak citrusa, i što nam ukazuje na to da svako ima pravo da uđe u voćnjak i da bere sebi one plodove koje misli da će mu odgovarati. S tim da treba napomenuti da kada se proučava Tora, da uvek treba imati nekoga, odnosno izvore koji će vam objašnjavati značenje Tore, da se ne bi pogrešno protumačilo, odnosno pogrešno razumela. Kao što vidite, ovo je već 50. video klip koji smo zajedno snimili, i to znači da je to mali jubilej. Pa da kažemo, dakle, ta reč jubilej postoji u judaizmu, odnosno u verskim propisima, da takozvana šmita godina, koja je svake 7. godine, se mora pauzirati u poljoprivrednim radovima, i to 7 puta 7, znači svake 7. godine se to dešava, da se ne sme obrađivati na teritoriji Ereca Izraela ono što radimo u poljoprivredi. I kada prođe tih 7 puta 7 godina, onda to je 49. i 50. godina Jovel, odnosno od te reči Jovel je došla i reč jubilej. Tako da sledeća godina, 5782. je treća od tih šmita godina. Ovo nedeljna partija Ki TC je sigurno jedna od najzanimljivijih i praktično jedna od najznačajnijih u celoj Tori, mada su sve, naravno, kompletna Tora je jako, jako značajna. Treba istaknuti da znamo da imamo 613 zapovesti, od koji su neke one koje trebamo raditi, njih ima 248 i 365 koje su zabranjene. Samo u ovoj nedeljnoj partiji imamo 27
mici koje moramo raditi i 47 koje su zabranjene za rad, znači to je 74 micve. Znači ovo je jedna jako obimna paraša i stvarno ima jako, jako puno interesantnih stvari. Praktično svaki izraz, svaka rečenica je vrlo zanimljiva i posebno se objašnjava i posebno se uči. Jedna od takvih je i nešto što nije karakteristično za Toru, jer se govori o dečaku koji nije dobar, koji je nevaljao, pa ćemo taj deo samo da pročitamo. Qui a noi Loïs ben Soirer, ou Moire eni nu choimea vecol, ovi nu vecol, imo va is ru oiso voloi yismach aleihem. Šta nam govori ovaj deo? Govori nam o tome da je ima je dečak koji nije slušao svoje roditelje, koji je bio jako nevaljao i koji se odao alkoholu i neumereno je konzumirao sve, tako da su roditelji odlučili da ga odvedu kaže se, starih ljudi koje bi trebali praktično da ga ubiju, i to kamenovanjem. Znači, ovo je jedna vrlo surova priča koja nije ni postojala ni u vreme kad smo dobili Toru, ni za vreme ovih nekoliko hiljada godina, niti danas postoji. Ova priča je u stvari data da iz pedagoških, odnosno da kažemo edukativnih razloga. Šta je tu u stvari suština? Suština je tu da je prvo bilo to objašnjenje da kao zato je to da on ne bi napravio još gore stvari, odnosno da ne bi postao kriminalac. Znači, to je sve potpuno ispada besmisleno, ali u stvari nam ukazuje na to da, pošto tu imamo reči da je nije slušao glasove svojih roditelja, odnosno nemamo glasove roditelja, nego imamo posebno glas mame, odnosno glas tate, što u prevodu znači da imamo mišljenje tate i mišljenje mame koje ako nije u harmoniji, onda izaziva zbunjenost tog dečaka i onda taj dečak radi takve stvari koje nisu u skladu sa ponašanjem. To je što se tiče samog objašnjavanja oko ovoga lošeg dečaka. Znači, još jednom napominjem, to nije bilo, niti će biti tako nešto da se kažnjava neko kamenovanjem zato što se neadekvatno ponašao. U jako puno ovih delova u ovom tekstu imamo i jedan isto zanimljiv deo. Znači, kada imamo pticu koja ima jaja na kojima sedi, onda se ne smeju uzimati jaja iz gnezda u prisustvu ptice koja je majka. Zašto se to ne sme raditi? Zato da se ne bi izazivao bol u ptici koja je buduća majka tim ptićima koje će se izlegnuti. O čemu je tu u stvari reč? Radi se o tome da je, ako se uradi ova micva, rečeno je da će onome ko uradi ovu micvu, znači da prvo otera majku sa tih jaja iz kojih treba da izlege ptiće i onda tek uzima jaja, onda je to znači da će mu biti produžen život, odnosno da će mu dani na zemlji biti duži. Imamo još dva slučaja kada će nam dani biti duži. To je kada imamo petu zapovest, koja nam kaže da trebamo poštovati svoje roditelje
I još jedna, kada dajemo cedaku, odnosno kada dajemo dobrovoljne priloge koji mogu biti u novčanom smislu, odnosno mogu biti u nekoj radnji u smislu da možemo učiniti neko dobro delo. To su tri slučaja kada su nam dani na zemlji produženi. I sad ima još jedna interesantna stvar, da se ne sme mešati materijali za odela koja nosimo. Znači, ne sme se, odnosno piše, ne sme se mešati lan i vuna, jer je lan od biljnog porekla, vuna životinskog porekla. I to se ne odnosi samo na ovo što treba da obučemo, nego znamo da se dosta stvari se ne sme kombinovati, pošto to nije dobro, odnosno ne odgovara onome što bi trebalo da se radi. I sad ima još jedna interesantna stvar, da znamo da ti 613 micvi imamo i da ti 613 micvi mi ne dobijemo direktnu nagradu od večnoga, s tim da tora, ako pogledamo koliko je vrednost tora, odnosno slova od koja se ispisuje tora, numerička vrednost je 611, a u tori znamo da imamo 613 zapovesti, micvi, i za ti 611 mi ne dobijemo nagradu na ovom svetu od večnoga, osim dve mice koje moramo raditi, je prva i druga zapovest od 10 zapovesti. Prva je da večni kaže da je on, odnosno, jeli, tako se navede, ja sam vaš večni, i tako dalje, a druga zapovest je zabrana, odnosno idolopoklonstvo, da protiv idolopoklonstva ne samo radili idolopoklonstva. E sad, za te dve micve koje radimo, za te dobijemo samo nagradu na ovom svetu, a za sve ostale u nadolazećem svetu. Za kraj ima jedna interesantna isto stvar, da znamo da postoji 150 psalma, od kojih je većinu pisao kralj David. Kaže se da trebamo svaki dan u godini govoriti jedan psalm koji odgovara našim godinama. Šta to znači? To znači, ako imamo 28 godina napunjenih i u 29. smo godini, da trebamo govoriti 29. psalm svaki dan, jednom da pročitamo. I to svake godine dok smo živi. Treba da se podsjeti još jednom da smo u mesecu Elulu i da moramo raditi tešuva, odnosno da dobro razmislimo o tome šta smo radili prošle godine u spiritualnom smislu, i da pravimo inventar od toga šta smo loše uradili i šta treba da popravimo, da bismo mogli što poznacionalno da čisti, odnosno spiritualno neuprljani, da stupimo pred večnoga, jer on od prvog dana Roš Hašana do Jom Kipuru, i tih 10 dana, odlučuje o tome ko će biti upisan u knjigu živih, ko će biti upisan u knjigu onih koji odlaze i ko će biti upisan u knjigu dobrih i loših, i na osnovu toga on odlučuje ko će kakvu sudbinu imati u narednoj godini. Jedan šabat sa puno radosti da provedete sa prijateljima, sa dobrim poznanicima, da bude puno zdravlja. Gi Čabes, Šabat Šalom.